Ja sam Bojana Šormaz. Radim na poziciji Head of Content. U Ringieru radim skoro 4 godine. Moj posao je osmišljavanje kreativnih kampanja, rješenja i marketinških strategija za klijente koji se oglašavaju na našim portalima. U Ringieru najviše volim mogućnost da iskazujem svoju kreativu na pravi način, to što radim sa svim industrijama, sa mnogo različitih klijenata, što imam priliku da vodim sjajan tim i najviše volim ljude. Za mene je Ringier mesto gde se sreću inovacije, tehnologija i kreativnost, mesto gde radimo konstantno na mnogo interesantnih stvari, gde se razvijamo, družimo i gde smo uvek u centru pažnje. Lik sa 30 godina bi bio mladi i urbani preduzetnik, gradski tip. Za mene je super žena ona žena koja je i hrabra i snažna, ali i nježna, koja je uvek tu za druge žene i vodi svojim primerom. Mi ih srećom u Ringieru imamo puno.